malo da dođemo u sebe. Da bi se dobili taj kao celokupan izgled ramena, treba, bilo je dobro za razvoj snage, ali što se tiče samog izgleda ramena, ni skidemo etiketu, kaže Nemanja, nema besplatne reklame. Kada ustanem ujutru, ono oko 8, bude mi pakao. Često sam sa Nemanjom u prilici da, pa mi dosta tih stvari nije jasno. Mnogo lakše da izolujete nego na slobodnim tegovima ili sajlama. Tako što zanima još neko Nemanja. Ali bi uvek preporučio ovako nešto. Moramo neki vlog usferovati, vi za ljudi traži. Danas se vraća Dunja iz Vrnjačke banje. Ali moraš ti da se vidiš, brate, da vide ljudi šta radiš, brate. Iza kamer, to ćemo da rešimo sve. Ovo smo radili sa 90 puta 15. Pa ne, najbolje ti napišem tad kranu kao tipa besplatno ova. Radit ćemo smit iza glave, tamo da vidite kako izgleda. Si ovo ti stavi ranac, ko žena kad parkira. Radit ćemo prvu radnu sa 100. Znači potisak u suštini menjamo za potisak. Ovo mi je do sad najbolje pogodilo rame. Kaže, brate, neki lik. Olimpijsko dizanje tegova, to je k***ac, brate. Kao u kokošinceni. Teletubbies. Ajmo mi da radimo malo za mišiće. Ova konstatacija menja ceo pogled na profesionalni sport. Za malo da bude giljot. Kaže Nemanja, iskreo sam se. Dobrodošli u novi trening ramena i grudi. Nedelje ujutru prazna teretana. Milin. Idemo prvo zagrevanje za letenje, pa ćemo onda radne serije. Malo da dođem u sebe. Ono što je specifično kod treninga ramena, što sam primetio kad sam krenuo u teretanu nakon nekog vremena, je da ljudi prevelike akcenat stavljaju na prednje rame, a nedovoljno na zadnje i ajde kao srednje, negde tu bude uvek između gde mu je mesto, ali da bi se dobili taj kao celokupan izgled ramena, treba podjednako da radite zadnje, srednje i prednje. Sad, s obzirom da kod svih potisaka koji se rade za grudi i ramena, prednje rame radi možda čak i najviše, pogotovo kod kosih potisaka za grudi. Ja sam zbog toga nekako dozirao da retko kad, ponekad, možda svaki drugi trening ubacim dve ili tri neke izolacione vežbe za prednje rame, to je serije. Uglavnom to bude ona varijanta, videli ste već onaj kanap, ono vučenje ispred, ili neko predručenje bučicama, ili možda to vučenje do brade uskim hvatom, ali je baš malo u odnosu na zadnje i srednje. Ranije sam zadnje rame radio dosta, zato što sam slušao tadašnje bildere kako to u stvari daje taj kao 3D oblik ramenima. Ali sad sam ga otprilike dozirao da srednje i zadnje budu podjednako, a prednje svakako rade. Jako je teško na vežbama sa slobodnim tegovima da izolujete kao jedan deo ramena, tako da u suštini i ovde kad radite letenje, rade i zadnje, i srednje, i prednje, ali u suštini ova vežba je za srednje rame. Trebalo bi dominantno da pogađate njega. I onda ja radim, na primjer, na početku sada, nisam uvek ovako trenirao, nekad radim uvek, na primjer, na početku prvo neki jači potisak, a sad, s obzirom da gledam da spustim kilažu i sve nekako, i da bi bolje targetirao rame, jer ga realno nisam očigledno dobro pogađa ranije. Uvek uradim izolacije za srednje rame, izolaciju za zadnje rame i tek onda radim potisak, jer su oni već sad tad dovoljno ono prokrvljeni i gledam da oni preuzmu više nego prednje. Još jedna serija zagrevanja pa ćemo da radim. Tako da kad bih gledao trening za rame, uvijek bih bacio jednu izolaciju srednje zadnje. Može maks dve vrste potiska. I onda dopuno ili kao prednje rame dve, tri serije na nekoj vežbi ili bi opet ubacio nešto, neku varijantu za zadnje rame. Tako da on. Ali to je opet moj neki način kako bi ja trenirao. Ranije sam trenirao drugačije, radio sam nekad i po tri potiska po treningu sa svim tim izolacijama i to, ali mi je realno prioritet bio na potiscima i nije bilo dovoljno dobro. Bilo je dobro za razvoj snage, ali što se tiče samog izgleda ramena, ni. Pravit ćemo još jednu s ovim, pa si se radio 17 i... Da. Tri s ovim sam radio. Pa onda 17 i po puta 5. Kraće su pauze kad radimo ove vežbe, tipa realno minut i po do dva maks. Ranije sam i trapez ubacivao sa ramenima, zato što
ni nekako rame, bilo ono kao laganiji trening nego leđa i onda sam na kraju i najčešće sam radio ono sleganje ramenima sa šipom. Borba. Tri puta 13, pa idemo 17. Koji mi razliku pravi ono kad legnem pre 12, posle 12, pa kao. Skidemo etiketu, kaže Nemanja, nema besplatne reklame. Slažem se. Osim ako nismo naši prijatelji. Ljubiće na 17 tip. Uglavnom kao, kad je krenuo da radi Queen, dešava se često da legnem, da ostane do kraja, tipa to je do 5, subota do 1 i onda dok dođe kuće i sušena se legnem, ovo ono već bude od 2, 2 i 15 i onda kada ustanem ujutru, ono oko 8, bude mi pakao. Još su noće spomerili ovaj sat u napred, ono da se šlogira čovjek, brate. Ja ne znam kada ćemo da ukinemo više to, brate, pomeranje sad. Šestnaest, bilo je 15, idemo na zadnje rame, nas pravi. Nemanja prepoznaje devojke po teretani, brate. Ali ne znam odakle sam mu poznat. Eto, to vam je njegov ljubavni život. Tako vam kažem, često sam sa Nemanjom u prilici da me pita, brate, ko je ko, brate, da mu razjasnim, brate, da se priseti. To je to, mladost, ludost. Sreće, pa sam ja živio sportski celog života. Pa mi dosta tih stvari nije jasno. Kod ovih stvari, kao što je zadnje rame, u smislu kad radimo izolaciju, ako imate ovakvu ili sličnu spravu teretani, možete slobodno uvijek da je koristite, realno. Jako je lako, mnogo lakše da izolujete nego na slobodnim tegovima ili sajlama. S tim što možete nekada menjati sajlom i tamo je isto polufiksno, tako da... Ali bih uvijek preporučio ovako nešto. Ja sam navikao da radim slobodne tegove, jer u teretani nisam imao ovu spravu, ali... Kada pričamo o izolaciji, neće preveliku razliku napraviti da li radite slobodan teg ili ovo, jer sama kontrola mala je težina, tako da uvijek bi išao na ovu varijantu. Tako što zanima još neko, Nemanja. Nemaš ništa pitanja na ovo. Posle meni je lako s njim. Moramo neki vlog usferovati, vi za ljudi traži. Mogli bi sad da otputujemo, da idemo da posjetimo neki teretan. Ali moraš ti da se vidiš, brate, da vide ljudi šta radiš, brate, či iza kamere. Ovdje idemo kraće pauze, oko minut i pol. Još dve ćemo, brate. Danas se vraća Dunja iz Vrnjačke banje. 7 dana. Ovo nedelje mu jutro stvarno ispada najbolje vreme za snimanje, ono. Staj za trening, jedino što moram da legnem rani, to je to. To ćemo da rešimo sad. Moravit ćemo još jednu sa manje, ovo smo radili sa 90 puta 15. Moravit ćemo 72, još jednu se... Dosta vas postavlja neka individualna pitanja, ono kao u komentarima. S tim što ono, što je jako bitno kada hoće da pitate nešto za vas, jer ću vam odgovoriti, u suštini odgovaram, ja mislim skoro svakome, može da mi promakne samo da nisam video komentar. Jako je bitno da napišete što više
informacija da bi mogao da vam dam tačniji odgovor. E sad, s druge strane, imate i oni momenti gde treneri, generalno, ono što sam ja ispratio, jer realno pratim dosta trenera, najlakše je reći kao, pa ne, najbolje ti napišem to kranu, kao tipa besplatno ova. Šini, ja ću uvek odgovoriti na to, čak i ako treba da napišem ceo dan hrane, nedelju, nije ni bitno, ono kao, ako imam vremena, ja ću u tom trenutku da vam odgovorim, da me napišem, jer kao znam da nije to ključna stvar kao trenera, naprimjer kada radite sa nekim, nego je moment to nekog, to jest moment je odgovornosti i poštovanja prema treneru, čime ćete da izradite poštovanje prema sebi, dok kad budete napravili određenu vrstu rezultata, tako da samo dajte što više informacija i odgovorit ću vam na sve. U suštini, ako znam, naravno, ako ne znam, mogu da vas uputim na nekog u smislu koga smatram relevantnim za datu temu. Ali primjera, znači evo sad sam vidio poruku, neki čovjek je napisao koliko ima godina, kilaža i da li je dovoljno da bi smršao da poveća kardio sa 2-5 puta. Mislim, to ništa ne znači, ono, kao morao bi da vidimo ono šta jede on u toku dana, kako radi taj kardio, kada radi. Aj, kada radi, to je i polu irelevantno, ali u suštini mora bi da znam kako jede, da li je u kalorijskom deficitu ili nije. Znači, još neke informacije, da li trenira tegove, ne radi uopšte s tegovim. Tako da napišete sve to i ono, naći ćemo neko rešenje. Svakako, ako poveća sa 2-5, veće su šanse da smrša nego ako ostane na 2, ali moraju druge kockice da se poslože. Radit ćemo smit iza glave, tamo da vidite kako izgleda. Si ovo ti stavi ranac ovdje? Nemanji život je u ovom rancu, tako da njegov život je u mojim rukama bio. Ko žena kad parkira. Ova klupa ne može da ode skroz, da bude ravna, ono po 90. To je malo nezgodnije, ali uradit ću. Malo da zagrijemo i stignemo ram. Zagrevanje, da. Radit ćemo prvu radnu sa 100. Stavili smo kilažu koju smo radili na onoj spravi tamo. Jer nisam dugo radio ovaj potisak na smitu iza glave. Pa je onda bolje da krenemo od 100 kila koliko sam radio tamo i koliko sam radio sa bučicama, pa da vidimo kako će biti. Malo nezgodna vežba za rame, samo ako niste dovoljno razgibani, ali čak i sa težinom ćete pre da se razgibate nego ovako na suvo. Tako da možete da krenete s malom kilažom i onda da postepeno podižete. Klupa bi trebala bude na 90 stepeni, skroz onako naslon. Ovo ne može da se podine, pa je pod blagim nagibom i u suštini malo smeta, u smislu zato što treba dobro da se pozicioniraju laktovi. Laktovi gledam da mi budu uvek, u ovom slučaju, u ravni sa ramenima i kada spuštam da idu tu, znači niko ne beže ovamo ili da idu previše nas. Dobro me pogodi ovo, pogotovo kad uradimo izolaciju kao što je letenje i zadnje rame tamo. Samo ćemo da, sljedeći put ćemo da uzmemo drugu klupu, ali malo ćemo da pređemo i na ovu spravu. Ali vidite, u suštini, jako slične vežbe meni. Znači, radio sam potisak bučicama, radio sam potisak na onoj spravi plate all loaded, tada radimo ovde. Znači, potisak u suštini menjamo za potisak. Tako da i dalje isti koncept treninga.
tamo možete da vidite i kako se rade u suštini kao vežbe, da znate na šta da obratite pažnju. Vi koji gledate, ono, ako vam nešto nije jasno, postavite pitanje, jer uvek ima ono, uvek ima ljudi koji će da budu, treba da spusti više, treba da digne više, treba da stavi lake to. Ti uglavnom, ljudi uglavnom, ne izgledaju nikako, ali i da izgledaju, onda su to neki kompleksi, jer nije to poenta. Slušam, ono, kao i za ovih 17 godina stvarno se naslušao generalno ljudi iz svetskog bodybuildinga o tome kako pričaju u svakoj vežbi. Svako od njih nekako ima neki svoj način kako radi ili izvodi samu vežbu. Tako da ne postoji ono univerzalno pravilno, jer kao nismo mi na takmičenju u pravilnom dizanju tegova, nego generalno gledamo da izgledaju mišići. Različite su pologe, u smislu različite dužine ruku, različite razgibanost ramena, različite tenzija kod dva čoveka. Tako da, sa te strane ne treba se toliko zamlaćivati time, znači ne treba kriviti kičmu ovde, ne treba gurati iz leđa donjih, ne treba laktovi da vam beže, ali te osnove su uvek kod svih ispravne. I onda se samo razlikuje, neko zaključava gore, neko ne zaključava, neko spušta i drži ga u donjem opsedu pokreta. To je sve individualno i dosta se razlikuje od čoveka do čoveka. Ja, na primjer, osjećam tenziju na ramenima sve vreme dok radim ovo i gledam da se fokusiram na njih. Ove vežbe izolacije mi pomažu da mi rame već nekako bude umorno kada dođem do ove treće vežbe potiska. Tako da on, to vam je to. Popijemo vodu pa ćemo da krenemo. Radit ćemo još dve serije od 11, trebalo bi da ide 90. Ovo mi je do sad najbolje pogodilo rame. Mislim od ovih potisaka i svoj. I ovu vežbu sam dosta radio kad sam krenuo u teretanu, onaj potisak ispred glave i iza glave. Ovo sam baš ono, svaki trening za ramena ubacio. Eto, na kraju se vratimo na neke osnove, kada sam imao daleko manje znanja nego danas. Ali, dobro, sve to neki put koji ima smisla. Knap 10. Sa 80 ćemo još jedan. Kaže, vedete, neki lik. Šipke su za snagu, a teretana za mišiće i da se šetaš kao fazan. Pa kao, vedete. Znači, realno, olimpijsko dizanje tegova, to je k***ac, vedete. Oni treba svi da se spremaju na šipkama, vedete. Čega sve čovjek neće da se nasluša? Najgore, vedete, što su ovakvi tipovi ljudi glasniji, u smislu ima ih nekako više i uvek su to, brate, kao kokošinceni. Uvek im je nešto dodaju, brate, znači, ceo život, brate. Je realno ono kao neki normalni, pristojni ljudi, brate, koji imaju znanje i iskustvo u nekoj oblasti, oni onako, kao, tipa, kad tako čuju neke gluposti, ono, budeš po zonu kao, pa dobro, šta, jeste istina. Ali previše toga i onda zato se izbunjuju neki novi koji ulaze u teretanu, jer previše ovakvih, brate, ono, ne znam ni kako bih ih nazvao osim Teletubbies. Ova konstatacija menja ceo pogled na profesionalni sport, jer, brate, ti kad pogledaš, on, na primjer, američki fudbaleri, brate, oni ne treba da se spremaju u teretani, oni treba na šipkama da se spremaju. Znači, ovo može da ide ka doktorskoj disertaciji, čak može i ka Nobelovoj nagradi, ako bi produbio, brate, tako da majstore, guraj ovo, brate. Ima smisla. Ajmo mi da radimo malo za mišiće. Za malo da bude gidati. 11. Malo bila kratka pauza, ali namerno. Sad idemo letanje, opadajuću, ali malo pauze. Bola bi da ima više ovakvih komentara, vidite, da se smijem.
Čak bi bilo dobro napraviti ono neku kao emisiju gdje se čitaju kao random pitanja, ali da pitanja budu sva ovog tipa i da se stručno raspravlja o tome. Da se onako obesmisli do kraja, to bi bilo, vidite, ono, ali da uzmu kao jednog ono sa jedne strane da brani ovu tezu, a ovaj drugi da je napada. Ali naravno ne da bude ta osoba, jer očigledno ta osoba ne zna gdje se nalazi. To bi bilo, vidite, polu besmisli. Ništa, ićemo 17.5, 15, 12.5, 10, 7.5, 6, pošto nema 5 i 3, sve po 10, ono opadaću. Gore ramen. Za nemanj, sa dva. Dosta. Hvala na motivaciji. Sada bi ono po onom planu trebali da uradimo još dve ili tri vežbe za grudi, ali u jednom trenutku prethodnih dana sam otišao i uradio bonus trening za grudi. Jer sam vidio da ima vremena i malo više energije. Pa sam... A? Iskrao se. Kaže Nemanja, iskrao sam se. Iskrao sam se da bez kamere na miru uradim jedan jak trening grudi. I stvarno je bio jak, tako da... Danas neću raditi dopunu grudi jer ne bi imalo smisla jer nisu mi se skroz ni oporavilo od toga. To je to bilo od treninga ramena. Sutra ćemo da radimo nos. Ajde, vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao.